da se izvini Mimi. Da se nadoveže na ovaj konflikt sad. Samo nešto, ljudi, ako svako bude nešto dobacio Gduri, trajeće sastanak još 45 minuta. Neka i traje što se mene tiče, jeste da pola stola nema. Ja samo da kažem da kao vođa nemam nameru da budim ljude koji sada spavaju, da ih jurim po imanju. Znaju oni kakve su posljedice za sve ovo što je za stolom. Trenutno je 17, ja mislim, osoba od nas 37, koliko nas je? 35. Je ovde, 35, tako da ostalo me ne interesuje. Gdujo, pričaj, a ako se budete sve više budili, vam će pričati. Tako da, pustite Gdujo da priče. Prihvaćeno! 26, 27, 28. Da se nadovežem odmah na konflikt sa mojim kolegom ovde. Ja sam ti rekao malo pre, kad si ti nju opsao, kad je izlazila, rekao sam ti, teo sam da ti kažem, u smislu da ju kažeš da požuri, jer ja treba da imam izlaganje sledeći. Da, jer ja treba da imam, samo malo. Jer ja treba da imam sledeći izlaganje. Ja sam ti rekao, ej, ovako sam krenuo samo, ej, a ti si na to rekao, ej, boli me kurac više, znaš ko? Meni. Ja kažem, Matej, evo to je glupo dala, evo to nije me pustio ni da mu kažem. To sam samo rekao, znači niste ni uvredili, rekao, gle budala, nije me pustio da mu kažem. Ti si na to, gle budala, nije me pustio da mu kažem, izgoreo da kažeš svoje pravo mišljenje o sebi. Okej, poštujem, hvala ti što si... O sebi? Pa dobro, eto, može ja. Mogu ja kratko, pa ti nastavi to. Da kažem, iskreno, ja ću samo kratko da kažem, Gruja, kog nijedne sekunde ovde, uvek sam stao na tvoju stranu, bez obzira na sve, što jesi ti te kako krivi ti, brate, ne da si kriv, nego bolesno. Ali ja od toga ne bežim. Samo da, ja sam tebe pustio da dovrši. Pritom, još preko TV-a kad sam gledao, jedna tvoja izjava tome, znači ono pre nego sam te upoznao, znači to je takva budalaština kad ti dođeš i ovde kažeš, mi trpimo pritisak, druže. Znači ja u šoku, Gajbi, kad se nisam izvrnuo, kunem ti se na opačke. Ja znam da si ti ovo sad uradio zato što smatraš da... Ne, malo precizno mišljam da smatraš da ne pričate... Hoću da kažem svoje, samo nema me prekidaš. Prva stvar, znači, prvo, ne trpite nikakav pritisak. Vas ljudi uopšte ovde ne diraju. To je pod broj 1. Koga mi diramo? Kako to vezi? Te, bra, ti si učesnik realitija, tu si, ti si onaj koji je napravio možda i najveće sranje ovde. Razumeš? Najveće sranje. Da izuzmemo to, znači, što su bili u braku, okej, sve to stoji, ali nemaju dece, sve to. Ja opet kažem i opet se pozivam na to. Iz nekih svojih razloga i uopšte gledam to kao što sam zamerio bebici, tako sam i tebi malo pre rekao. Okej, na najbrutalniji način mogući, okej, takav sam, kakav sam, jebi ga. Druga stvar, ti mene da nazivaš budalom, što tvoja devojka nema poštovanje. Prvo prema meni, koju poštujem od prvog dana ovde, koji se ponaša kao kretan, puši kurac, jede govna svaki dan, na što nije dobila ni jednu uvredu. Puši kurac, jede govna, vati me za sisu. To Zole, da, Zole je za to. Gledaj, svaki dan puši kurac, jede govna, trpim, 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 nikad ne kažem. Kad se uskurčila, kad je već ta doza bezobrazluka otišla u tri pičke materine, kad se lansirala, razumeš, negde u Vasijonu, Vasijonu, čuješ li me? Ne, stvarno, kad mi već prekipelo i taj bezobrazluk i to kurčenje, kao na cigaru, ja ovo je ono počela svako da napušava, pun mi te kurac. Razumeš, to je tvoja devojka, okej, kao prema tebi, ako ima poštovanje, treba i prema tvojoj devojci, ali ti trebaš prvi da skreneš pažnju tvoje bezobrazne. Šta sam rekao kad sam izašao? Tvoje bezobrazne devojci dolazi ovamo, vraćaj se unutra, sedaj ovde. Da, tako se. Jesi ti mene vidio da si mi izašao? Sačekaj, jesi ti mene vidio da si mi izašao? Da, čekaj, samo da ti kažem. Šta sam mi rekao? I ti mene nazivaš ovde budalom, druže, rekao sam, gle, budala, neće ni da me sasluša. To sam rekao. A ne da sam ustao sa leđima kod Miše i čekam 15 minuta da Đedović i Mesur završe razgovor, da izađem na cigaru. Odkud ja znam ko sebi 10 metara iza mene i on čeka na pošto ja imam poštovanje prema tebi i prema njoj. Ja sedim ovako, gde sam znala ša, ne preme budala, sedela sam ovako i gledam. I oni izlaze, ja izlazim, on viče, e, alo, ja sam na cigaru. I boljen je kuća, znači tvoja devojka je. Rešam i jednu i drugu. Zašto si malo pre dobacio, ajde. Ne, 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 ja sam, ne, ja da završim ono kratko, kratko. Mislim, jesu što. Ne, njemu je nebitno što... Razumeš, njemu je sad bitno da li... Ja sam rekao prvo odmah da rešim ovaj konflikt, malo pre kad sam uzdobre. Ovo je rešimo kad smo tu. Znači, razgovaraj sa tvojom devojkom, jako si bezobraza, nemaš poštovanje više od strane mene, nemaš više. Ni minimum poštovanja, jer znaš koliko si puta
jela govna, napušila me kurcem, ispala bezobrazna. Ako sam dobar prema tebi, ja neću uopšte kaže nisam ti ja ovi ljudi ovde, jer ja nikog ovde ne ponižavam na taj način kao ovi ljudi ovde, svi smo isti, jednaki, ali trebaš da imaš prema meni poštovanja, pošto sam imao prema tebi više, nemaš gram poštovanja, neću te štedeti ni malo. Okej, Šaj, izvini, nisam znala da ti dogovore sa svojom devojkom. Ja nisam znala, da si mi rekao, ja ulazim ovo, ali znaš kako uradio, ja sam izašao za njom. I tvoja devojka je izazvala sada ovo. Izvinjela ti si. Da, okej. Ja sam izašao odmah za njom. Prvo sam tebi rekao, teo sam ti kažem, ej, reci joj, kad si me ti ono kao malo kurac, uđe, ja sam rekao... Ne da me nazvaš budalom, pogotovo ne ti prema kome sam okej bio, nikad te nisam nazvao budalom. Ti si meni prvi ima širo na uzgovo, pa zono, ajmo kurac. Svoje mišljenje iznosio za sve što si uradio. Ti iznosio sad, dobro. Da, naravno, i tekako sam izdeo, imam pravo to. Znači, tvoja devojka, prvo trebaš da razgovaraš sa njom, da će te uvlačiti u milion sranja, tvoja nazovi devojka. A tek ćeš vidjeti kako je boli kurac i vidjet ćeš da si nizbog čega napravio ogromno sranje. I da te ljudi ovdje štede, ali nećete štediti. Ajde, dobro, okej. Što šta, to ti pričaš iz svog iskustva. Okej, evo ovako. Ja sam gospodin za tebe, oberu. Ne, nego to što ti govoriš. Za tebe sam gospodin. E, nemoj da si bez obraza. Ozbiljan i bivšu devojku isto. Šmeker ispo i prema ženi sve to. Ti i ti nemaš, ti i ja nismo nivo uopšte da bi razgovarali na bilo koji način i da bi se svađali. Nemaš poštovanje više od strane mene, ni minimalno. Toliko, to je to, sve sam rekao. Ona jeste neko ko zna da bude bahat i bezobrazan. Ja skrećem pažnju uvek na tako neke stvari. Malo pre sam opet i ponovno ne mogu dođem do reči o tebe. Tebi hteo da kažem šta da ju preneseš. Ti si meni rekao, au kurac, u fazonu, boli me kurac. Ti imaš da kažem, ja pogledam, rekao, glebu dana neće me sasluša. To je bila moja rečenica, glebu dana neće me sasluša. To sam rekao tu u bradu. Dobro, rešavajte vi vaše. Okej. Ja sam odmah izašao za njom i rekao joj što sam imao, razumeš? Da, ali ne mogu da kažem kad me preklapa. Ja sam rekao svoje, brate, ja ne znam sebe. Ne, čutim. E, pusti da rešavaju oni svoje, molim te. Kdo je pričao o temi koja je bitnija? Okej, što se tiče... I da, uvek ću stati iza nje. Uvek ću gledati da iskrenem pažnju, ali uvek ću stati iza nje. Ko bude vređao nju, neće imati nikakav kontakt sa mnom. Da, dobro, to si, to svaka čast. U svojoj devojku trebaš da stojiš, ali trebaš da ju razumiš da ne bi dolazilo do sranja sa svima. Da, ja kažem, prvo ću uvek obaviti razgovor s njom. To je pod broj. Ako smatra da je neko bezobrazan prema njoj, da je vređa. Da, stać uvek iza nje i s tim nekim nećem imati komunikaciju nikada. Dobro, sinoć je vidjela da si stao iza nje. Gledaj, ja sam sinoć bio, Stefane, u šoku i iskreno ja i dalje u ovoj situaciji što se tiče Zole i dalje negde u neku ruku čak možda za nijansu više i verujem Zoli da je došao do toga da je on nju dodirno grudi, gde ona mene ubeđuje. Gde ona mene... Kako? Novi Milan voditelj. Ne želim da zalazim u to. Ne želim iz nekih drugih razloga da se ne protumači pogrešno. Dosta toga je ovde rečeno, pa... Ja nikad nisam čuo da je Milan nešto slago, ne bi smijel... Ne, ja nisam rekao za Milan, ja kažem dosta toga je ovde rečeno. Ja ti kažem da je sinoć Milan potvrdio. Ok, porazno, dobro. Što se tiče toga... Mislim da ne ispani da sam ja legao, da me ne shvatiš pogrešno. Što se tiče toga... Mene ne interesuje to. Priča se ne poklapa nikako, ni tvoja, ni njena. Jedino se poklapa lokacija, gde ste bili. I vreme. Pa ni vreme se čak ne poklapa, zato što je Marko Đedović rekao da je to bilo otprilike pre 4-5 dana. A oni tvrde jedan i drugi da je bilo pre 10 do 15. Ne, lažeš, lažeš, Gruja, ja nisam neko da tvrdim. Ja sam neko da imam osjećaj da je od tog prošlo 10-15 dana, ali da nije isključeno i da se desilo prije 4-5 dana. Ja sam neko da imam takav osjećaj. Ja ne znam tačno kad je bilo. O tebi se radi ovdje? Ja sa Zolom sam sedjela pre 5 dana ispred Trema sa Markom i sa Marijanom. Tamo iza hotela smo sedeli ti i ja sami i to je bilo kada je Mina bila vođa. A prije koliko? Pa pre dve nedelje kada je bila vođa Mina. Znači posle tog smo ti i ja blejali smo Trema. Sedeli smo ti i ja sa Marijanom i sa Marko. Pošto smo rekla... To je bili smo napolju ja, Marko i Marijana i ti si nam se pridružio. Ne, Mina, samo moment, pa da budem to tako. A ispred hotela ti ja bih posle toga pridružio te Marko. Može biti 15 dana, može biti samo 8 dana ovako. Znači... Odbijemo dva dana da je vođa Anđelo, znači jedan dan Anđelo je vođa.
bila je vođa 7 dana, ovaj, to je 8 dana. E sada, to ona bude nedelja, subota, petak, koji dan, znači, jako je bitno. Ako je početak, onda je to 15 dana, ako je kraj, onda je to 7 dana. A bitno je zato što smo mi od te nedelje koje si sad spomenuo pre 9 dana. 7 dana, zato neka je bila vođa, nego koji dan? Mina, ona je 7 dana. Znači, koji je bio dan? Ja mislim da je bio prvi dan ili drugi dan kad je Mina... Onda je to, onda je 15 dana. Onda je 15 dana. Onda je 15 dana. Pa... Ili za osjećajem koji ima... Jeste, jeste, ti ja to još nismo komunicirale. To je tačno, to je tačno, bravo. 10 dana, ti sam opravo. Evo ovako, evo što, samo malo. Drugi dan je bio osoba, ne koje dan je to. Ja nisam tvrdio. Ona je, da. Bitno je šta ti osjećaš prema njemu, jer da osjećaš... Znači li to da onda ti možeš njemu da kažeš, e večeras raskinamo, ću se iskaram. Bravo, bravo. Da, pa to su one pauze. To nema veze s tim pauzama. Ona je neko koji je izjavio da mene voli sve vreme, ali tako bilo? A ništa bez. Kako sam ja mogla da očekujem da će neko mene da krene da pipne? Mima! To može da se desi, ali ja sam ih otvorena čarica. Mima, što je Mima? Mima, što je Mima? Mima, što je Mima? Mima, ali me nije uvatio, da je uvatio, to je već druga pitanja. Mima, i pokušaj na sve. Mima, krenu! Pa krenu, ali je već okrenula i otišla neka. Mima, pa ješta, ja pođem sa evo, ja sam pođem ja pitam. Evo, sam malo, da je pitam, da je pitam pred njim. Evo, ne mora ni to. Ja ne želim jedno za drugom. E tu! Čekaj, Mima, Mima, sad evo da te pitam ja, da te pitam. Zato što smo Zola i ja pre toga! Ne, ne, Brzine, ja mislim da je Zola Brzina odlučila. Zola je to valje tako brzo da se uzmemo na reagiju. A nije mi posle to gdje ovaj kamisa loše, rekla mi posle... Ja nisam mogla tako nešto da očekujem od Zole, jer Zola i ja sam... Mima, da li si ti u tom razlogu? Idemo na cigare, sedemo ovom, idemo na cigare, pipa! Nikad nisam mogla ni da stumem, da ti tako nešto uradim. Ja sam imala poverenja u tebe i sedela sam pored tebe. Isto kako bi ja sam sedela pored bilo koje druge osobe. Ja ne mogu da očekujem da ta treća osoba mene neće krenuti da pipne. Ja ne mogu da znam šta je toj drugoj osobi u glavi. Jel ti kapiraš? A ja nisam to shvatio da si ti to loše shvatila, jer smo posle tog nastavili da budemo. Da, ja to nisam shvatila. Ti nije otišla, Zola. Nije. Onda laže da otišla. Ja nisam htjela da dajem tome na značaju. Otišla iste sekunde. Nema šanse. Ja nikad u životu. Ja nikad. Ne to, nego poverenje da sedim za pored njega. Da ona nije bila glavna. Ne, ne, ne. E, Mima, ajde mi odgovori sam na ovo pitanje. Da li si ti u tom našem razgovoru pričala protiv njega što je najbolje i da jedva čekaš i da ne znaš na koji način da ćeš da se opereš od odnosu? Ja kažem, ja kažem, ja ne verujem da sam to pričala. Ne vjeruješ. Ali ja znam da sam ja u tom periodu pričala sve najgore za njega. Ja jesam, on to vrlo dobro zna. On ovo može da reši jednom rečenicom da kaže tužit ću te zbog tvojih laži koje si iznao zatiš. Da li si Mima pobudila tada ili je prihvatila da li sam ja to prihvatila i rekla tebi, ajde uvati me za drugu sisu ili uvati me za dupe ili sam se okrenula i otišla. Nisi mi rekla da te uvatim za drugu sisu. Ili sam se okrenula i otišla, da li sam ti rekla, ajde uvati me, ili me poljubim, ili sam se okrenula i otišla. Okrenula se i otišla nije, ali nije mi rekla da je uvatim za drugu sisu. Što bi rekla da te uvati za drugu ako te nije uvatilo za drugu? Stari, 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 stari. Samo da kažeš drugo. A što bi rekla da te uvatim za drugu sisu ako te nisam uvatio ni za drugu sisu? Da ti budeš sa muškarcem u šteku je samo pomisleno te katastrofe. I mi vidimo šta ćeš u šteku sa njemu sa mom. U 2 sata, u 4 sata, gde je live? U kojem si se smjela sa tebom? Šta ima? Šta ima oni to da krivo doći? 25 minuta. Da kažem da ti vidim nešto. Strašno. Slušaj mi ovako, malo pre si rekla ovako.